Dobar dan. Danas ćemo uraditi još samo malo teorije, na primjer elementarne konstrukcije u javi. Elementarne konstrukcije jezika java bitne su da ih sada savladamo da ne bismo posle imali nekih nedumica i problema. Znači, identifikatori služe za identifikovanje neke konstrukcije u javi. Java je case sensitive, tako da razlikuje velika i mala slova. I recimo, znači promenljivu možemo da nazovemo A malo ili A veliko. Ta dva naziva za promenljive bit će u stvari različite promenljive. Literali, celobrojni literali su dekadni, oktalni, heksadekadni brojevi. Što se realnih tiče, double je po defaultu, odnosno ne moramo da ga naglašavamo. Svaki decimalan broj biće double. Sem ako na njegov kraj ne stavimo malo ili veliko f, što će označavati da je float. Zatim logički, true i false. Recimo, ako javu pitamo da li je 5 manje od 9, on će reći da jeste. I tako dalje. I to će nam biti kasnije potrebno, shvatit ćete zašto. Znakovni i stringovi, vidite, svi znakovi mogu da spadaju u to osim apostrofa i obrnute kose crte, dok stringovi, to su u stvari niske znakova između navodnika, odnosno neke rečenice ili nešto slično. Separatori, znači sve ovo što ovde vidite razdvajaju elementarne konstrukcije. Operatori, e sad, operatori su bitni, jako bitni. Operatori dodele, znači promenljivoj a, dodeljujemo recimo vrednost 5 i stavimo a je jednako 5. Međutim, postoje i ove navodno napredne dodele plus jednako minus jednako zvezda jednako i tako dalje. Aritmetički plus minus puta podeljeno recimo inkrementacija modulo i tako dalje. Sve što možete da zamislite od aritmetičkih operatora mogu da se koriste u javi. Relacioni, e sada, ovde je bitno da zapamtite da kada napišemo jednako jednako, to nije dodela, već proveravanje da li je promenljiva a jednaka promenljivoj b. Znači, kada napišemo a jednako jednako b, pitamo c da li su te dve jednake. Odnosno, kada stavimo znak uzvika jednako, pitamo da li su različite. Manje vam je jasno, veće vam je jasno, manje jednako, veće jednako. Bitovni, ne bih njih specijalno objašnjavala jer verujem da nećete baš, mnogi od vas se neće susresti sa njima. Logički su i, ili i ne. Kroz primere ću vam detaljnije objasniti. Uslovni, naknadno objasniti. Instantni, znači proveravamo da li je, na primer, promenljiva a dekadni broj ili proveravamo da li je uopšte neki broj ili reč ili string ili tako dalje. Ključne reči su reči koje su u javi već definisane, znači int, float, double i sve ostale reči koje ćete već morati da zapamtite, to su zapravo ključne reči jezika javi, ne možemo da koristimo kao neke identifikatore. Komentari opet pokazat ću vam kroz primere, jednostavno se pišu, komentari služe programeru da sam shvati šta je pisao, eventualno nekom drugom programeru koji će da koristi njegov kod, da vidi šta je on u delu koda uradio. I beline, to opet manje bitno, to su razmak, horizontalni tab, znak za kraj reda, znak za novu stranu, znak za kraj dodele i tako dalje. To bi bilo sve što sam za danas pripremila. Nadam se da ste nešto shvatili, da nisam bila suviše dosadna i hvala vam na pažnji.